Dorotea Tošić. Jest, brawo Dorotea. Dana Culić. Sara Đokić. Samo s bolom moga srca, rad zemlje ove uboge i gole. I neshvaćenoj maloj planeti detet. Ali šta da rade ljudski mladunci? Teško je izboriti se za svoje ja, kad su roditelji moralni čistunci. Mama sve zna, tata sve zna. Evo šta radim, recimo ja. Kada mi dođu tako crni dan... Nikad nemoj da se vraćaš, kad već jednom u svet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. Ja bežim bez povratka, nikad neću natrag. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari prag? Tu je ono za čim može da se pati. Tu je ono čim možeš srce dati. Ali, ako si ikad vratiš, moraš znati, tu ćeš stati i ostati. Očima se u svet trči, glavu nije vlako veče. Od reke se dete uči, kad morimo da ti za koren nisi stvoren. Ceo svet ti je otvoren. Ali, ako ti se neko žuri, stisni srce za žmuri. A kad pođeš, nemoj stati, mahni rukom i odjuri.